Maja, dobar dan. Dobar dan. Ono što moram na samom početku, nada moram nego želim, to je da čestitam. Prvi put se vidimo ovako, sve ostale poruke smo razmenili, ali ima dosta toga za čestitanje od nove godine do predivnog rođendana koji sam video. Dakle, da, mnogo toga lepog je krenulo u ovoj godini. I ti kao osoba koja, da tako kažem, ne samo voli, već i čini mnogo toga i za radio i za ljude oko sebe, zaslužuješ pregršt ovih čestitki. Nadam se da je sve krenulo dobro i da će ovaj tvoj osmeh dugo trajati. Hvala ti Nešo, hvala puno. Jeste, početak nove godine obeležilo je mnogo i slavlja, a tek nas čeka jedno veliko lepo slavlje, ali nova godina 2024. krenula je baš lepo. Ja sam mislio da sam jedan od onih koji, među onima koji najviše vole radio, međutim, ja sam ti to priznao i javno sam priznao da si ti neko ko to ne može da se sretne i to se retko rađa. Tako da sam, evo i javno još jednom priznam, zaista je prelepo bilo družiti se s tobom i jačati, međusobno smo jačali tu ljubav prema radiju i evo, dobro, ja u godinama još uvijek trajem, a pred tobom je tek mnogo toga. Hvala. Hvala ti što tako kažeš, idu nove generacije kojima se ja i ti mnogo radujemo i na njih prenosimo tu ogromnu ljubav prema radiju i meni je drago što je to tako. I naše udruženje Rap Srbija je zapravo udruženje koje toliko voli radio i toliko međusobno jedne druge podržavamo i negde punimo energijom na svim tim našim radio danima, da praktično i problemi koji se pojave nekada ne izgledaju tako veliki kada ih zajedno rešavamo. Dakle, pomenula si Rap Srbija i to je jedan od razloga zbog čega razgovaramo. Ja ne znam ko ti je predložio kad si me zvala da naša kuća uđe u Rap. Ja sam bio presrećan i od tada do danas mnogo se toga i u meni, u mojoj duši, u osjećanjima promenilo, jer sam sreo i tebe i mnoge druge zaljubljenike u radiju. Da, taj početak Raba zapravo smo birali najveće radio stanice, najbolje stanice iz svakog grada Srbije i pozvali sve da dođu. Jedan veliki broj se odazvao, ali tih prvih 15 onih koji zapravo sačinili taj prvi Rab, koji je posle samo rastao, dakle tih prvih 15 su bili posebni, to su ti naši zlatni članovi Raba, ali o tome možemo da pričamo i posebno. Rab je uradio mnogo toga za ovih 15 godina, pokrenuo lavinu, da tako kažem, ljudi i radiostanica koje su uključile i mi smo postali jedna velika porodica koja se viđa dva put godišnje na Zlatiboru, ali se čuje i druži skoro svakodnevno. Rekao bih da jedni bez drugih ne možemo. Baš tako i tvrde u početku delovalo da će biti tako, jer smo svi stalno govorili dajte da se držimo zajedno, onda nam stvarno niko ništa ne može. Onda smo shvatili da smo mi zapravo stvarno ljudi koji obožavaju radio i počeli smo da se borimo na svaki način da radio bude što bolje negde pozicioniran i među medijima i svuda. I negde je taj entuzijazam naš koji je svakog trenutka isijavao iz nas, negde pokrenuo druge ljude maksimalno i negde zaista naše udruženje sad posle 15 godina, ja mogu da kažem da stvarno zaslužujemo jedno i svakodnevno čujemo jedno poštovanje i od naših kolega iz drugih udruženja i od svih onih koji se trude da od toga da napišu zakon, do toga da napišu pravilnik, do toga da neko ima nešto da kaže vezano za medije. Ja moram priznati da kada me zovu na televizije, kada me zovu na radije da budem gost, oni uvek kažu nekako sinonim za radio je Maja, zapravo Rap Srbija.
Srbije. I onda je to meni stvarno jako drago, jer ja sam negde stalno u kontaktu sa svim članovima Rab Srbije i negde stvarno znam da prenesem ono što jeste problem radio stanica i ono zašto se radio stanica bori.